molim te, ti si najmlađa svjetska šampionka u tenisu, imam puno poverenja u tvoje znanje i uopšte u tvoj pogled na taj divan sport. Možeš da mi kažeš koji su to moji nedostaci, odnosno koji su to moji pokretni potezi kojima ja rušim sve svoje protivnike? Ukratko jednu analizu moje igre. Prvo, pojma nemaš forehand. Pojma nemaš forehand? Da. Drugo, backhand. Onda servis, ne znam. Kretanje ti nije dobro. Jedino što mogu reći, malo trčanje. Da. A kakav mi odnos prema sudi? To je grozno. Grozno, je? Dobro, Monika, kako ja sad sve to da poboljšam, da podignem na više nivo? Ja želim da napredujem. Ja uopšte, kako? Prvo, ne znaš držati reket. Reket se drži ovako. To je najosobnije, a drugo trebaš još jako da se zrši. Congratulations! Okay.